nedelja prepodne. U stvari tu je negde već pola jedan. Da li treba nekog ovde podsjećati? S obzirom da ovde ima mnogo male dece i roditelja. Zašto ne bi nedeljom prepodne ovde bila neka dečija priredba, neke pesme i sa razglasa zašto da ne pustiti da se čuje one dečije melodije. Napraviti neku igru za decu i zabavljati ih. Treba neko da se seti. Dakle, predlažem dečiju predstavu, neki horić da dođe i da otpeva neku lepu pesmu za decu. Predlažem vaspitačice koje će organizovati decu da se igraju, motivatore i sa razglasa da se čuju dečije pesme. Eto, to je moj skromni prilog u ovoj predivnoj atmosferi. A što se bazena tiče, o tome ću tek da pišem. Ovog leta, osim za kupanje, nije ga bilo ni za šta drugo. I to se treba setiti.